Naravno, Belo je tu glavno bilo, ali do Belog treba da se dođe. Počeo si prilično mlad, sa čime si sve imao dodira do sada? Prvo krenemo sa marihuanom, pa sam probao pre svega speed, ekser, razne lekove sam koristio kao što su bromazepami, ribotrili, saloli, mendilexi i na kraju Belo. Put je bio dugačak, kod svake droge sam bio zavistan. Zašto misliš uopšte da si počeo sa svim tim supstancama? U to nekom mlađem dobu ti koji koriste te supstance bili nekako prva klasa, bili iznad svih, pa sam možda ježao da postanem ko oni. Vrlo lako može to da bude. To je nešto čega deca nisu svesni. Neki se zakače za supstance i to im se svidi i pronađu se na neki način u tome. To je donekle bio i neki obrazac koji se tebi desio. Da. Nisam uspio da se oduprem tome, dok nisam došao do klinike. Šta bi ti poručio nekome ko je u tebi sličnoj ili istoj situaciji kao što si bio pre nego što si došao na lečenje? Poručio bih mu da samo sluša svoje najbliže i da ako oni ustanove da ima problem, da jednostavno i on skapira da ima problem sa nečim i da dođe ovdje. Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Stevan Radovanović. Nalazimo se na klinici Dr. Vorobjev i ovo je još jedna epizoda Priča sa lečenja. Moj današnji sagovornik je jedan mladi momak koji je uspešno rešio problem sa zavisnošću koju je imao do sada i vreme je da nam on ispriča svoju priču. Zvanično kao najavu. Dobar dan. Dobar dan. Odakle da počnem? Od početka? Od početka bilo mi najbolje. Sa čime si imao problem i koliko dugo? Pa problem sam imao konkretno sa kockom i marihuanom. Pored marihuane su tu bile prisutne i ostale droge, ali sam marihuanu smatrao svojim najvećim problemom i sam je koristio svakodnevno. Rekao si mi u neformalnom delu razgovora da si počeo si prilično mlad i da si probao dosta stvari, supstanci na tom nekom svom putu. Sa čime si sve imao dodira do sada? Prvo krenemo sa marihuanom, lagano, a onda posle krenu da vas zanimaju i ostale droge. Naravno, Belo je tu glavno bilo, ali do Belog treba da se dođe. Pa sam probao pre svega speed, ekser, razne lekove sam koristio kao što su bromazepami, ribotrili, saloli, mendilexi i na kraju Belo. Tako da put je bio dugačak, kod svake droge sam bio zavistan. Do nekog momenta dok neko nije uskočio u pomoć da me malo skrene sa tog puta. Konkretno speeda sam isto dosta bio zavistan. Nisam mogu da prestanem, isto sam ga koristio svakodnevno do jednog momenta dok mi diler nije dao lošu ruku, pa mi se nije malo smučilo. Od lekova me Ćale spasio kad mi je našao te neke lekove, a Belo i dalje se koristilo. Zašto misliš uopšte da si počeo sa svim tim supstancama? Mogu bi se reći neka znatiželja, a i ono što se kaže dugo su u to nekom mlađem dobu ti koji koriste te supstance bili nekako prva klasa, bili iznad svih, pa sam možda ježao da postanem ko oni. Pa sam zato krenuo. Vrlo lako može to da bude. To je nešto čega deca nisu svesni. Da. Uopšte nemaš predstavu kad si klinac koliko ima na tebe uticaj to da hoćeš da budeš stariji, da se dokažeš ti kao budeš najbolji pa probaš. Mislim, bilo da probaš da skočiš sa neke visine, bilo da probaš neke supstance pa si ti onda kao zbog toga stariji ili važniji od drugih. Neki se zakače za supstance i to im se svidi i pronađu se na neki način u tome. To je donekle bio i neki obrazac koji se tebi desio. Da. Nisam uspio da se oduprem tome. Nisam rekao, probat ću sad, ok, probao sam, ajde ne radimo više to, verovajući bolje roditeljima nego nekim svojim tadašnjim možda drugarima što sam mislio da mi žele dobro, zapravo ne žele dobro. Tako da je to možda neka pouka ljudima koji su bliski tebi, roditeljima, braći i sestrama. Bravo, to je prava poruka. Htio sam baš da kažem, teško je kad si još neoformljen, kad si klinac, uvijek dođeš do te neke faze kad kao negiranje i roditelji i sve neki bunt i pokušaj pronalaženja samog sebe sa nekim drugarima koje posle vidiš da ti nisu ni bili drugari. Ili su tu samo zbog supstance ili kako već u čijoj priči bude situacija. Kako shvataš da imaš problem? Pa nisam ja konkretno shvatio da imam problem. Shvatila je moja okolina, konkretno moj otac koji je primetio promenu u mom ponašanju, u mom raspoloženju, dnevnoj nervozi, impulsivnosti koju nisam mogao da sakrijem, da nekako iskontrolišem. Tako da on bio čovjek koji je odlučio da mi pomogne i moja borba traje već 2 godine. Dok nisam došao do klinike, pokušavali smo razno, psihijatri, psiholozi, psihoterapeuti, i nemanje novaca, i sedenje kući, ali ništa nije uspelo. Pronalazite kliniku do Vorobjev, kako? ChatGPT. Dobro, idemo u korak sa vremenom. Ali mi pokazao, čim sam ukucao bolest i zavisnosti bolnice, prvo je skočila Dr. Vorobjev, tako da sam odmah kliknuo na to. Kako si doneo odluku da se lečiš? Pa 2 meseca, posljednje, mislim, prema što sam došao, sam već mjesec dana, ali pre toga 2 meseca sam majci i ocu obećavao 10 puta da ću da prestanem s tim. Jesi stvarno želeo da prestaneš? Ne. Nisam želeo da prestanem, tačnije, u trenutku kad razgovaram s njima, kad gledate roditelji u oči i lažete ih, nikad vam nije lako.
Koje god da je to put da ste ga slagali. 100 put da ste slagali, nije vam lako. I onda nekako u trenutku kad pričam to njima, uveravam sebe da to hoću, ali onda kad se rastanem sa njima, prvi trenutak nađem da zapalim ili da odem da se kockam i onda zaboravim na to što sam pričao s njima. Tako da sam u jednom trenutku prestao da verujem samom sebi. U jednom trenutku hoćeš, u drugom nećeš, kažeš da možeš, onda ne možeš, tako da izgubiti poverenje u sebe u nekom trenutku. Kako si uspio da povratiš poverenje u sebe i da se izboriš sa samim sobom, da shvatiš da ti je potrebna pomoć i da dođeš na lečenje? Pa kad mi je otac iznao neke činjenice. Kako moj rad zapravo je bolji kad sam fokusiraniji, kad sam normalniji, nego li kad sam pod supstancama. Kad sam pod supstancama ne mogu ništa da radim. Sad vam ti propadne. Što jeste nekako poenta tih stvari da uništavaju s vremena na vreme, mislim kroz život, tačno kroz period koji uzimaš. Pa uništavaju ti sve. Uništavaju tebe, zdravstveno, psihički, fizički. Gubiš dragoceno vreme. Vreme koga nisi svestan kad si mlad. Tako je. Što si stariji, to si svesniji toga da je vreme prolazno, zdravlje prolazno i da treba da uživaš u svakom mogućem trenutku života. Tako je, ali neki ljudi sam izgubio koji su mi bili jako dragi upravo zbog tih stvari. Pa i to da nekada doprinalo tome. Mislim, to mi naravno otac sve govori uz priču i onda nekako već u trenutku sam rešio, ajde sad da ne bude ponovo kao i prošli put, kažem pa ne ispunim. Rekao sam mu samo, hoću da se lečim, mislim da nema više pomoći ovako. Našao ChatGPT, odmah pozvao, za 2 dana sam došao ovde i evo. Da se osvrnemo sad to što si pomenuo, kocku, izuzetno veliku količinu novca možeš da potrošiš samo u jednoj ruci, u jednom bacanju, u čemu god. Po tome opasnije od ostalih zavisnosti jer finansijsku štetu koju ona može da napravi u trenutku ne može se meriti sa ostalim zavisnostima. Ti si imao problem i sa kockom, je li tako? Tako je. Da li si trošio neke velike količine novca ili su to bili manji iznosi? Pa zavisi kako kada. Nije point u količini novca, point je što vi izgubite sve što imate. Počeo od kola, do zlatnog lanca, do sata, do patika, do trenerke, sve izgubite. Znači uopšte ne želim da pričam o količini novca koju sam izgubio, samo želim da kažem izgubio sam sve. Sve što sam posjedovao, sve sam izgubio na kocki. I to je neki put. Što više kockate, to više vam traži da ulažete više. Nisu vam zanimljivi više mali betovi, nego morate više da stavite kao bet. Nisu vam zanimljive ruke od 1000 dinara na ruletu, nego 10.000 dinara na ruletu. A ti ne gledaš sad ovako, ja da te pitam lično, ti ne gledaš na novac kao na novac, je li tako, dok se kockaš? Ne, to Ti ga ne doživljavaš na način kao recimo što bi ga ja doživio. Hoću da razumem kako to izgleda iz tvog ugla. Nema više poenta u novcu. Ako ti, na primjer, uzmeš 500 evra, duplaš na 1000. Znači, napravio si duplo, brate. Ti u biznisu nemaš da napraviš duplo. Tu su ti male marže, nemaš nigdje 2 puta maržu. Da. Razumeš? A ja napravim, brate, 1000, 2, 3, 4000 evra, brate. Meni to nije bitno, brate, ja samo da igram što više. Znaš, samo da osvajam bonuse, da menjam aparate, razumeš, na ruletu da mi uđe, brate, 100 puta moj broj. Nema to veze s novcem više, samo je bitno igra. Da se igraš, je li to do tog osjećaja koje imaš tokom igre, šta juriš, je li to ono što juriš ili? Da, juriš taj užitak, juriš taj, što sam sad objasnio, da juriš taj dopamin, taj hormon sreće što ti se luči. To juriš, da budeš srećan, da si ti tu izolovan od svega. Niko nema da te dira, nema devojka da ti nema ćalata da ti nisi izvršio neki posao. Sam si, brate, sa aparatom, sam si stavljen za rulet i igraš, brate. Ne zanima te ništa oko tebe. Jasno. Ne zanima te šta će da bude ako prokockaš te pare što imaš. Ne zanima te šta će da bude ako se pozajmiš i prokockaš te pare što si pozajmio. Ne zanima te da će da imaš sutra da ne kupiš cigare ili hleba da jedeš. Dešavalo se i to, razumeš, da sam po mjesec dana, razumeš, kifla, hleb, brate, razumeš, pekme što mi dala majka i udri, brate. Nemaš pare, razumeš. Nemaš pare, prokockaš si platu, prokockaš si pozajmljene pare, dužan si već mnogo i šta da radiš? I na sve to, opet, kad ti se ukaže prilika, ti... Odmah nema čekanja. Dužan si pare dileru, razumeš? Ok, diler će da te prebije. A brate, meni je da uzmem te pare što sam namenio za dileru da onda i prokockam, brate. Boli me ne razmišljam o tome što će te neki tamo da me posle, brate. Izvini, ne izrazu. Sam ti rekao i u pripremi za razgovor. Meni je bitno da mi ovdje ispričamo jednu iskrenu priču. Iskreno. Priču koja ne treba meni da bude montirano, ti sad kažeš da ovdje je sve bilo super, la. Nije, baš treba priča da ljudi koji imaju problem da mogu da se prepoznaju u tvojoj priči. Sigurno će se neko prepoznati u tvojoj priči. Pa u ovoj za kocku sigurno hoće, u ovoj za drogu i tu hoće. Samo je poenta, evo konkretno, ne moraju da slušaju sebe, ali nek slušaju druge, nek slušaju najmilije svoje. Svoje okruženje. Tako je, mora slušati svoje okruženje, brate. Ako ti 5 čovjeka kaže da ne izgledaš dobro, brate, sigurno ne izgledaš dobro, ne izgledaš prelepo. Koliko je bitna podrška
uopšte, koliko je bitna podrška ljudima da bi odlučili da se leče. U tom slučaju je bila jako bitna, očigledno po ovome sve što si ispričao. Šta bi ti poručio nekome ko je u tebi sličnoj ili istoj situaciji kao što si bio pre nego što si došao na lečenje? Poručio bi mu da samo sluša svoje najbliže, da im veruje i da ako oni ustanove da ima problem, da jednostavno i on skapira da ima problem sa nečim i da dođe ovdje. Verujem i da koliko god da on svestan ili nije svestan da ima problem, da će ovdje da ga razuvere da ima problem, zapravo da će mu pomoći da taj problem prevaziđe. Da shvati da ima problem i da ga reši. Tako je, da ga reši pre svega. Ok, hvala ti najljepše na ovom intervju. Hvala. Vidit ćemo se svakako na kontrolama i kao što smo i pričali za jedno 6 meseci, voleo bi da uradimo jedan intervju, da napravimo priču kako je izgledalo to kad si izašao i sa kojim si se sve situacijama suočavao i kako si uspio da pobediš sve te situacije i da ostaneš u apstinenciji. Dogovorim, može. Evo, to je to. Dragi gledalci, gledali ste još jednu epizodu Priča sa lečenja, gledajte nas i sledećeg petka na istom mestu.